Đedović sedi, sluša zabezeknuto. Šta priča Kačavenda o tome, u stvari, šta se valjalo iza cele one priče u Zadruzi 6? Kakav je bio plan? Šta je u stvari Bulić imao nameru sa njom da radi? I sa Anom. Da li je ova znala, Ana? To nije rekla. Ali o čemu je reč iza cele one predstave koju su plasirali Kačavenda i Bulić gostujući iz emisije u emisiju i pominjući žene koje su žrtve nasilja. Poslušajte pažljivo šta kaže Kačavenda. Kratko, jasno, glasno priča. Duže da izlaže ovde priča. Oni sede kao ovaj otvara stranku, kultovi, glasači. Neće to moći, Ana, kaže, Ana je luda, aj ti, ja, kažem ja. Kupim ja tebi glasača po Srbiji. Viš ti mi kurac, druže. Sad ću mi zvara sve žene žrtve nasilja. Ja. Jeste čuli? Stranka. Žene žrtve nasilja. O svemu ostalom zaključite sami. Rekla je ko? Milena.